Ma šta je tebi, jesi li ti možda na godišnjem odmoru, na bolovanju, imaš slobodne dane, otkud ti kod kuće molim ti u ovo doba? Ma jo, da te taman se spremao na poslu kad poštar, ja mislim pisao Boba, ono naravno hrpa neplaćenih računa i opomena pred tužbom. Šta s tebi desilo? Nisam opet nešto ja kriv. Pa kad bolje razmisli, možda i jesi. Pa šta je bilo? Ako jednoj ženi govore da se olinjela i da je očerupana, onda je to verovatno zasluga muža. A gde to kažu? Na javnom mestu u turističkoj agenciji. A šta si ti tražila u turističkoj agenciji u martu mesecu? Pa, htjela sam u stvari da uplatim jedno lepo putovanje. Kako bre putovanje? Do Verone, recimo. Ma nemoj. I do Venecije. I to preko Trsta, naravno. Pa razume se, a kako bi drugčije? A to si znači smislila. Galop shopping oko Ponte Rosa. Dragiša, molim te da ne upotrebljavaš tu reč. Koju reč? Shopping. Nego da ćutim i galopiram pored izloga. A posebno bih te molila da ne upotrebljavaš reč galop. Galop? Da. Nego šta da radim? Jednu kesu u zubima, dve u rukama. I da plaćam. Pa onda ono, e quanto costa prego cento mille lire per spaghetti. Odakle bre? Odavde. Štedila sam i uštedila, izvoli. Obato, pa što ne kažeš? Sad će to giga sve da sredi. Evo, za kirijaše haračlije, to je ovo, za djubretare, za kredite, za derikože, za drumske razbojnike. Šta to radiš? Zapušavam rupe, ženo, brod nam tone.